Tokom izbora, najbeskrupoloznije osobe u reality show programu Zadruga 7 Elita došlo je do toga da se zadrugarke Maje Marinković i Aneli Ahmić udruže protiv reality veterana Marka Janjuševića Janjuša. Aneli mi deluje kao da se folira zbog svega što priča. Ne mogu da je navedem, ali se dvoumim. Nije mi jasno, ako ima emocije prema Janjušu, uvek te nešto koči. Svaki put imaš neki problem sa njim, rekao je Zola. Kako da nemam problem, čovjek priča jedno, radi drugo. Janjuša, makni mi se. Večeras ću reći celu istinu, uzvratila je Aneli. U toj istini, odbrusio je Janjuš. To će neko drugi, nastavila je Aneli. Smeće jedno, meni si našla da glumiš žrtvicu, sram da te bude i stid, nastavljao je Janjuš. Janjuše, kako te nije sramota, vređaš prvo mene pa sada i nju, ubacila se Maja. Beži i ti. Aneli, nisi ni svesna koliko si ti mala, mislio sam da si pravi jedan mangup, družio sam se zbog toga, a zapravo si ništa, odgovorio je Janjuš. Ona je već mangup od nekih muškaraca ovde, nastavlja Maja. Ćuti ti, ti si od Aneli budalu napravila, ne mogu da verujem da si toliko smeće, ti si ljubomorna na nju. Majo, skloni se od mene, odbrusio je Janjuš, a Maja mu se unila u lice. Tu ti je ona kod kući. Svi znaju da ona to nije, a ti jesi i to najveća, nastavlja Janjuš. Ako sam to, što si me onda voleo najviše? Ja nisam više ona klinka koja ima emocije prema tebi, bocnula je Marinkovićeva.